čokolada s lešnicima. Ćao, poštene! Važi, vidimo se sutra. Ej, pošto je stigla, šta si dobio? Da vidim. Gari. Ej, magazin! Ne sećam se da sam se pretplatio na život u visokom stilu. Pogledaj ove sjajne opise visokog standarda života. Ovaj tip je tako bogat da ima bazen u bazenu. Ovaj tip ima cipele. Daj mi to. Kradete poštu, jel? Budite srećni ako vas ne prijavim policiji. Ej, Ligdeslave, odakle ljudima iz tog magazina toliki novac? To su preduzimači, oni prodaju stvari narodu. Kakve stvari? Otkud ja znam? Stvari koje narod kupuje. Skloni šape s moje pošte. To je to, Patriče. Moramo postati preduzimači. Hoće li to boleti? Brzo, Patriče, bez razmišljenja. Ako bi sad mogao da imaš bilo šta na svetu, šta bi to bilo? Više vremena za razmišljanje. Ne, Patriče, nešto stvarno, nešto što bi platio. Čokoladicu? To je divna ideja. Bićemo putući prodavci čokoladica. Otmeni živote, evo me dolazim. Napravite mesto za 2 biznismena. Važi, Patriče, to je to. Prvi korak na putu ka otmenom životu. Samo me prati. Dobar dan, gospodine. Mi prodajemo čokoladice. Kupite jednu. Čokolada? Jeste li rekli čokolada? Da, gospod, sa ili bez lešnika? Čokolada? Čokolada! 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 Ovaj prvi tip se ne računa. Ovo je naš prvi pravi korak. Dobro jutro, gospodine. Da li biste hteli da kupite čokoladicu? Čokoladicu, a? Da, mi smo prodavci čokoladica. Par osrednjih prodavaca, ako se ja pitam. Glupane, tako se ne nosi roba okolo. Ne, pogrešno. Hoćete da budete dobri trgovci, jel? Nego šta, gospodine? Nijedan prodavac slatkiša ne bi išao naokolo bez ičega ovakvog. Wow, šta je to? To je torba za čokoladice, glupane. Specijalno je dizajnirana da smešta svaku čokoladicu u mekane džepčiće. Ali ja gubim vreme. Vama ne trebaju ove torbe. Trebaju nam! Zbogom, momci! Srećan lov! Naivčine. Otmeni živote, evo nas kod tebi. La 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 la.